pozdrav youtuberi, pozdrav gameri, dobrodošli u još jedan gameplay. Kao što vidite, svanulo je i počinje novi dan sa nama opet bez imenko. Pozdrav. Pozdrav, pozdrav. Kao što znate, u ko je gledao prošlu epizodu, napravili smo zanatski sto, napravili smo malu kuću da preživimo. A sada, eno ga onaj teleportaš. Sada... Besputnik, jes? Kako se zove? Nije nego neki Enderman. Enderman ili... Enderman najcrni. U stvari ja ne znam pojma, nebitno. Sada ćemo da kopamo rudu, ajde povedi nas u onu rudu. Povedi me u onu rudu u koju si išao. Ne zaboravite da snimimo, da snimamo preko hamačija, tako da će malo i da baguje, tako. Tako da... Jel to ova ovde? Nije ova rude. Jesa. Evo je. Znaš kako se tele... Znaš kako si... mi ćemo ovde... O, evo ga ovde ovaj. Beži. Oh my god. Ko čuje, bra? O, znaš kako se čuje, bra? Zaljutio se mi. Ajde odemo da ga ubijemo. O. Hoćemo da odemo da ga ubijemo. Ajmo, idemo. A ja nemam mač. On ovdje sprdi. Nestao je sad, sad smo ga ubijeli. Čekaj. Otišao je, ja mislim, tamo dalje u rudnik. Ajmo mi ovo ovdje da kopamo, da iskopamo malo, da napravimo ovih. Da napravimo ove... Kako se zove, baklje, brate. Evo ovdje imam dovoljno za dosta baklji, samo malo. Uzet ćemo 16. Dovoljno za sada. Stavit ćemo ovdje. I idemo. Ovako stavit ćemo tamo. Dalje. Evo ja ću iskopati iron. Znači, malo ćemo danas duže da kopamo. Evo ima gore još uglja. All I ever wanted. Hvala svima na komentarima u prošlom klipu. Na pozitivnim komentarima, naravno. Iako i dalje nemamo dovoljno subscribera, imamo... O, evo vamo sam našao drugi rudnik. Evo, ja gledam ima li kraja. Našao sam... Malo irona. Našao sam izlaz ovamo. Mislim... O, ja mislim da su ova dva spojena. Čekaj me tu. U stvari nisu, ti si... Ovaj vodi napolje. I ovaj nema ništa privlačno, bar nema ništa na površini. Jesi našao šta zanimljivo? Ja ću zatrpati... Malo iron, ne samo. Ja ću zatrpati ovaj ovako da... Da nam... Da nam ne ulaze... Wow. Ovo baš je veliki. Jel' ovamo kraj? Uuu, brate, gledaj. Ajmo ovdje malo da proširimo. O! Kako mrzim ovaj šljunak. Evo imamo ovaj flint, kremen. Ti kopaš tamo, evo ja ću ovamo početi. All I ever wanted. Malo ćemo također... Šta ćemo danas da radimo? Moramo naći ovce jer ne možemo više da čekamo noći da počne. Moramo vala krevet napraviti. Dva kreveta. Dobar, može jedan pa ćemo se mijenjati.
dosta uglja. Ja nemam ovdje ništa, veraš. A baš se dugo i renderuje klip kada je duži malo. Ovako kao onaj prošla epizoda. Ja mislim da imamo dovoljno, samo nekim koliko imamo dovoljno kamena, mogli bi da izađemo. Ili ti kopaj ako hoćeš. Mislim, ima nešto. Eto, onda ajte ovaj... Ovce moramo, znači to nam je sad number one. To. Samo malo, čekaj. Nemoj da leći. I idemo u potrazi za ovčice. Ovčice. A isto može ono selo da se nađe. Evo ovdje zaboravili, nismo vidjeli iron. Vidite, to su ti mali bugovi, ti kao... Vi kao ovako iskopate i ono se ponovo spawnuju. Se u ovom klipu posreći da nađemo ovce. Ovo ja samo čujem zombija, a i ja sam ogladan. Ja sam ga čuo. A u kako ćemo mi da izađemo? Ovo je super. Samo malo kuće nam je. Zatrpat ću ovdje ovaj rudnik, samo da nam, da nam ne ulaze. Da stavimo iron da se peče. A ovo, ja sam gladan, čovječ, imam li ovdje... Jel imaš onih odrezaka, ono... Prasić. Dovoljno, ja mislim, jedan. Popola. Thanks. Ajmo ovdje još malo da osvjetljimo. Kuću još uvijek nećemo da produžavamo zbog toga što nemamo ni krevete pa nemamo ni razloga da produžavamo. I ajdemo. Možemo malo drvo da napravimo kovčak. Pa da, upravo si. Dobro. Evo još prasetine. Ja idem vamo, znači ja ću ići samo obalom. Ići ću što duže bude mogao u potrazi za ovcama. Ili ti kravama. Evo vidite, bug. Baš mi je dosta. Dobro da imam ovoga. E da mi je sada naći neku ovcu. Ajde da trčimo. Evo našao sam neki rudnik. Samo da vidim, da bacim pogled. Neću sada da idem dalje. Kako ti napreduješ? Samo malo da se ja ne izgubim. Od ja po... Čovječe... A koji sam, koji kafe... Evo, našao sam krava dosta, ali ni traga od ovci. Evo, baguje čovječe. Oh man, my night. Evo, ja si ih našao. Koliko ima, jel ih ima šest? Jednu sam vidio. Sigurno će imat okolo još, evo dve. Odlično. Ja se vraćam kući. Evo ovdje sam naišao na par bugova, ovo kasnije, ovo skidanje, healthy. I neku kravu nisam mogao da ubijem. Small piggy.
Pa dobro, a meni su ovi počeci i najzanimljiviji, da ti kažem. Jer ono... Napravit ćemo... Gde si sad? Mene na kući. Šta imamo u kovčega? Evo. Pesak stavljamo ovde. Zemlja nam ne treba. Hrastovina nam sada ne treba, daski neka tu. Ne treba mi ovo. Ovo neka tu. Seme tu. I ovo mi ne treba za sada. Ni ovo. Ni ovo. I ni ovo. A mi idemo. Jel dolaziš? Evo sam. Jesam. Jesi ih našao 6? 7 komara. E pa odlično, ja ću već počet malo kuću da proširim, jer ovde ne verujem da će imati mjesta za... Možda će imati, ali eto. Samo malo. Ako ja nađem sad put kući. Sad nije da te vidim negde ovude. Evo sad ću za nekog brda. Ajde, samo polako, nadam se da ćeš doći. Evo vidim. Treba mi sekira. Evo. I pravimo sekiru. Da zalazi sunce. Taman ćemo sada da završavamo, napravit ćemo krevete i idemo na spavanje. Samo da produžimo malo kuću. Zbog samih kreveta. I evo imamo dovoljno, ja mislim, daski. E, a možda bismo trebali još malo ovako u širinu da proširimo. Jer ovo nam je možda usko. A ne znam da li ćemo stići sada, evo sunce zalazi. Dobro, neka sada pa ćemo sutra. To jest u sljedećem klipu. Čoče, ja ništa nisam proširio. Samo kraja da stavimo. Stavi ga ovako, ovdje. Tu i tu. Ili ovdje i ovdje. I tamo jedan do zida. E, super. I to bi bilo to, youtuberi. Mi se vidimo u narednom klipu. Lajkujte, bacite subscribe, komentarišite. Znaš kako muta ovo izgleda. Komentarišite, bacite like i pozdrav!